O, vidi džus. Nije to džus, to je neko naranđasto, neka hemija nešto. Nije, bre, piše ovde da postoji tragovi naranđa. Da, verovatno je nekom upala naranđa kad je pravio slučajno. Ajde, ide. Dobro, Anđelka, nećemo uzeti. Nećemo nezdrave stvari da uzeti. Jel čips? Što lepo se ne overiš sam? Zašto se ubijaš tako lagano i sporo? Capne se. Znaš ti koliko je ovo hranljivo, bre? Pogledaj da ovdje ima emulgatore 471, onaj dobri, pa onda imaš antioksidans, pa ekstrakt ružmarina, pa svašta imaš. Ni ne znaš šta si pročitao. Kako ti znaš da je to sad zdravo? Andrija, treba da uzmemo nešto, bre, normalno, neki začine, možda neki afrodizijak. Šta će meni afrodizijak? Da malo pojačamo libido. Moj libido je, Anđelka, odličan. Ne treba da ga pojačava. To ti misliš. Tebi treba nešto da pojačaš libido, jel? Treba ti afrodizijak, jel? Treba nam, nažalost treba nam. Šta da radimo? Slušaj, Anđelka, ako ti ja nisam dovoljan, evo ti banana, pa onda podiže libido svaki dan.